naše udruženje iz Komšiluka je trenutno u procesu realizacije još jednog u nizu volonterskog projekta koji se naziva Ponovo radi Dom kulture. Taj projekat je dobijen na konkursu Šta nam teško, koje realizuje nacionalni program, volonterski program Mladi su zakon. U okviru tog volonterskog projekta planirali smo tri aktivnosti, od kojih je jedna, kao što ste rekli, realizovana u nedelju. To je bila akcija, volonterska akcija čišćenja unutrašnjeg prostora zgrade naše Doma kulture, gde smo mi, znači aktivisti iz samog udruženja, uz pomoć ostalih meštana, uz 3-4 sata nekog volonterskog rada uspeli da očistimo sav taj otpad koji se tu nakupljao u poslednjih 15 godina koliko zgrada nije u funkciji. Naravno, hteo bih da se zahvalim i javnom komunalnom preduzeću Komrad, koje nam izašlo u susret i poslao nam, tačnije dostavilo nam veliki kontejner u koji smo mogli da taj otpad i odložimo. U planu realizacija još jedne sledeće aktivnosti, a to je organizovanje jedne književne večeri, tačnije tog kulturnog obrazovnog događaja, gde smo planirali da organizujemo promociju knjige Crna ptica i jedne naše mlade umetnice iz Vranja, pored toga izložbu slika. Mi smatramo da bi tim događajem ukazali na naš problem, da mi imamo želju da naš dom kulture ponovo postane mesto gde bi mogli da organizujemo takve kulturno-obrazovne događaje. Smatramo da samo ovaj projekat i te aktivnosti i to neko književno veče bi bili neki pokretač neke teme u smeru neke ozbiljnije rekonstrukcije zgrade, jer bi tom rekonstrukcijom Dom kulture ponovo postao centar društvenih dešavanja u našem mestu, i smatram da je to jako važno za nas mlade, za decu, generalno za sve meštane, jer bi time imali neku samoodrživost. I smatram da i naša deca zaslužuju da imaju te neke iste uslove koje smo mi imali kad smo odrastali.